Moram da pohvalim, evo kad smo se vratili sa terena, da kažem s terena od dece, kuhinja me začekala čista, sudovi oprani, kotić opran, Uka je ovdje bio danas glavni za sudove, da svaka čast. Da ću se uvati iz osama, normalno će da opere. Svaka čast. Pa gdje ideš, moraš da pereš, bi ga tako je. To je normalno. Pa ja i kući perem. Pa i u zatvoru. Ako i treba. Kažem ko čovjek, Big Mess igra na jedan, ne na tri, brate. Ne igra se. Ne. Na jedan. A zamisli sad igra, neko igra u takmicu. I ovi dali jedan goj kraj, šta? Ovaj nema prava da brate pokuša da izjednači, šta? Ako je on sposobio... A druga stvar, ako smo se dogovorili da igramo do tri. Dobro. Što si sam predložio. Ja sam teo do pet. Za tako ludi izazov. Tebe ako toliko leđa boli, ako si nesposoban, kaži da odkažemo Big Match da povere. Ne da znam da dve noge će skratiti. A to na jedan za jedan je priča. Dve noge mi skrati, sad neće odboljati. Znači ti meni lupiš šamar, ja nemam prava da pokušam da ti vratim. Ništa, igrat ćemo do 33 ako te... Ali stvarno ako te bole leđa, odloži, ne, brate. Ne, možit ćemo. Znači, 11 dana sam odložio, znači nisam mi igrao... Nisam odložio, nego smo najavili. Najavili, pa dobro. Nisam igrao live, znači, samo da bi igrali. Da ne potrošim braću uopšte. Sad kad uđu, pa. Bravo, Besime, najče. Moram kod lekara posle kad završimo ović, meč. Pa daj, idemo odmah sad, ima fore, naš, gdje je 10 uveče. Daj mu dam pojeg. Daj mi, ima da mi daj neksin, brate. Pa bolje. Uliko mi se. Bolika, brate, ja sam pa, rekao. Znam, brate, reži. Počeo sam se, brate, sinoć, tiša, hladno, 3 stepena, ceo noć, brate, ugde sam se. A nisam poneo ni duh, ni kabanica, ništa, omokrio sam se, brate, haos. Pa što se nisi lepo obukao? Pa nije palala kiša, znaš. Ja poneo jedan duz i ono kao šuškavaca, znaš. A i mi čuti, brate... Bolje ispod duksiri. Bolje malo. I onda kad sam krenuo i krene kiša, brate. I umotio se sam, brate. Kako nije predao ispod kiša? Evo, danas smo vatio, radim sa Duleto ovamo i onda Tarzan dolazi i rekao, ajde bre Tarzan, mora, masira me. Da, evo, kako? Lego. Kroku. Nije radila kiša s tim. Leko u gajbu, brati, on me masirao, brate. Pa da li da se pišu? Steži, sad. Kad smo miši na možda li. Podigno. Sad dug stavio. Pa što što ću tako? Stavio dug za gajbu. E, a znaš šta možemo da uzemo? U kam, dobro, brate, praviš, prijato. Isto kao komršanica, kao sredica. A iskreno ti kažem, to bi bilo najbolje. Da se mučim da uzimo, da dovedeš. Uzmiš one mikseri i samo u kampu. Besime, to je izgubio u glavu. Ja ću da napravim. Hoćeš pomadu za ključu? Ne. Hoćeš pomadu za ključu? Ne. Evo. Dobra ova stvar, znaš. Pa gdje je mikser? Jeste, ja? Kako neki. Ajde, lezi vam. Ovako sam jednom. Pa mene boli kičma čest. Ajde. Dva majčana. Ovo, kad sam radio kod Preševa poduzimača, znaš? Ja vozio kombi, onaj T4, i izlazim, brate, iz kombije, znaš, i nago sam se ukrenuo, brate, i nešto mi kopnuo. Ja, namože ti Miloš ovo i... Idi upere ruki, Miloš. Kao sam malo prešao. Pišu. Samo nemoj dole, znaš, samo leđa. A, to će biti za masaža. Bolje da legneš. Ne mogu da legnem, ne mogu da se spraviti. Evo, ovdje me boli. Znači, ne možeš ništa da radiš. Miloše, mora da odložiš Big Match, ne može. Ne, nemoj, molim te. Nemoj. Posle ću ja da ispane krivo ako povijem. Nema vese. Kaže se, pa Besim nije bio spreman. Bože, kiče. Tako bolestan je morao. Ja, kako ti je baš danas za bole, kiče? Brate, ujutro si vidio ko sam počeo. Ja bi odložio. Ja. Da ne bude fair, da bude fair igra. Ne, neću dobro. Ajde da probam. Probat ćemo večeras, pa neko će se usera, brate, nekaj. Besime, pa lezi, brate. E, samo ovaj deo me bolio, da li je to tu? Dobro, lezi, brate. Jel si isti problem ima ti, Miloše? Ja imam često to. Što je lada, brate, ubija. Sad ću da kreće, da znaš. A lada, ne? I nemoj onda majicu da vraćaš. Nego? Ovo je kornijski glas. Dosta, nemoj da staviš više. Udari malo, ovo sam dobro. Boks, udari, slobodno. Sad ćeš da vidiš kako ti greje u notrosu. Udari ovako, pa, slobodno ja. Neću ja boks. Ovako. To će mi pa ovako. Dobre mi masirao žena. Ajde. Sada drebara. Ću ja da ti masiram već. Boks, malo njemu i operi ruke. Kako ti ovdje negde dole za njesu. Ja osjećaš kako je jaka konjska masta. Uvala. Da. Tu, viš. Ovo je deo, brate. Pa znam, tu ima. Nema, ovo sam vidio. Kako ga masira pred meč.
A ima pesim da ga zakuca u tintar odmah. Ne, sad se da ozdraviš, ako ne možeš, brate, odustaviš. Da. Slušaj, kad krenem big match, kad pobedim, ja da probušim klafom, brate. Šta ti misliš, ko će pobedi? Kako? Nikad se ne znam. Brate, ne znam, teško je Miloš. Miloš. Što ja mislim da je? Pa sinoć je rekao čovjek, otrede ima dva glava i jedno kolo. Kako? Ne, Bog, ono što je bio sinoć ovdje. Kako da še imao neće? Neće, on ništa. Ja sam... Ne, ne, da kažu sinoć, da. Neće, neće. Pa sinoć je rekao ovdje. Ne, već im počeo da... Kažu u prvom mač, prvi meč, od 5 minuta imaš dva glava i zadnji, treći meč imaš kolo. I sad ti pazi da... Znaš kako kažu? Bolje kažu, bolje mi lađe da moja igra. Ja, znaš kako se kaže? Pop na popom ima me. Da, da. Pa gdje? Brate, i ja ne, imam... Čije daj drugo? I ja imam braću koje... Ja imam braću koje imaju, brate. I 5 lava, 10 lava, 20 lava. Miloše, šta ti misliš? Ja, ja se javim, može. Halo? Mislim aj, da će zvolite. Biti teška borba. Ljubite, brat, ti i Kameni. Gde? Uzmite onaj... Ja sam njega ne mogu. Mikser, mikser. A, pa šta, on nema godinu dana, on zna da hoda, brate, vidi lepo. Uzmi onaj mikser. Što, ne znaš? Uzmi idu oni Johnny. Te kante prazne i donesi ode. Nek idu oni Johnny. Bravo, ja. Šta, ne možeš ti da nosiš? Evo, prodaš li? Ajde, idu. Ode će, slušaj, će ga mešam ovde, ću ga čistit posle. Učistit ću ja. Ajde ti, Žakovo. Ej, kulica donesi, mora da sedu kulica. Ili da sedu kulica. Donesi kulica i onaj mikser. Pa ko će sam? Ja. Pa gde ti je kabel? Šta će ti kabel? Evo mešamo tu, brate, ona ima prudržni kabel, ne sikire se. Koji? Stavit će mu najlon. Onaj mikser ima 3 metra kabel. Stavit će mu najlon. Pa daj še, pa ćemo početi. Ne sikire, ja sam aj sve sipam polako vode. Ja ću da ti zamešam. 100 puta kad sam prošao pored tebe, evo dokaz. A šta, ti ne voliš cement, zato? Ja znam da ne volim. Ima da isprskaš što ja pribam one 5 sati. Pa šta da radiš, sve za ljude, brate. Uka, šta ti misliš, što njega pole leća? Pa ne znam, ali možda i bubreg, brate. Tu je isto i jetra. A što misliš da je bubreg? Pa i gladnoća, preko noći radi, znoji se. I možda? Pa bubreg je... Glavni, brate, može da je koči cijela leđa od bubreka. Jesi imao neke bolove, jeli, bez ime? Ne, ne, leđa, ali danas me krenuo leđa. Zato što juče, ja ti kažem, od 8 uveče, znači, krenula kiša, brate, ona sitna. I mene je mokri, brate. Ja do pola 4, dok sam završio posao, kad sam bio mokar, brate. Uđe i izađe. U kamion vruće, napolje ladno. Uđi, izađi, vrate. Nema veze, bro. Drti ovako, drti. Kako nema veze, bote. Kako veze? I ako ne pokrijem lepo, sve mogu da ustavim, ali bubrek mogu da i pokrijem. Leđa. Da, ali kakve to veze ima? Ima, brate, od ladnoće. Znaš kada kaže, čuva je leđa. Kakve to veze? Od ladnoće može svašta da bude. Da, i ne sme da, na ladan beton niko da sediš. Nikako. Sve. Dobro, ako može. Ali ja mislim da je to jetar. To samo lepo jedno onaj kostoloma da može. Ona je treba da vam dođe, što je bio. Šta smo se radili? Ej, znači jesam vam grisa nešto? Ne, uzeli smo ono kako da nosimo kolica i opilili smo se sve. Majke, mi nikog nije bio kući. Nije ni tu bila baba, tako John. Bio jedna mala i rekao uzite. Ja sam rekao čuvaj. Majke mi, ali nikog nije bilo, nema ni babe kuće. Kako mi smo bili, tamo su sva deca, bre. Da, a sada nije tu ni baba nikog. I jeli su večera, ali otišli sam. Gledaj ti ovo, on je uzeo izgleda onu kantu da je bilo kreć. Da, bilo je kreć, mogo ja sam ispraznio. I on je prosto to po sebi. Jo, što si izbacio to? To je kreć za sutra. Pa ostavio sam na drugu kofu, čisto. Opedo sam je. Zaboravio sam da ti kažem. Ajde. Danas kad smo spremali klop, Uka te pohvalio da si dobar radnik, da si mu sve uradio kako treba. Samo čas. E li imaš nešto Uka da dodaš? Nemam ja da dodam više, to je to što sam pričao, to je. A, u čemu je problem? Šta je? Pa ne znam, nek ti kažeš šta je pričao, a ko će ti kaže? Šta je ukus, u čemu je problem? Evo sam. Zašto da?
Ja tebe bi ti platio samo da mi zidaš i možda li sadjem, za ništa. A zbog čega? Pa nisi mi... Dobro, hoćeš ja, hoćeš ja. Nisi mi stavio pločice, dobro. E, slušaj. Ta van od kuhine nisi došao da mi završiš. Dobro, još nešto? A nije ti radio ono pločice? Čekaj, čekaj, samo malo, samo malo. Jeste, da, da. Čekaj, ja sam. Čekaj, još nešto? Da. Ništa, dobro. Ja radim keramiku i dođe Suzana, nervozna onako gleda. Moram da idem u sobu. Reku, nemoj da ideš u sobu, sad sam ih lepio. Ja ću polako. Gazi, brate, pa ja ne mogu sad, no tako? I ona gazi, brate. I onda, nešto, što ide u sobu, brate, nego ide u kupatilu. Što je, brate, za ruku dva sata je postavi, počeli da hode. I ko je kriv to? Što ne mrde ko Šahire, brate, neko sam se odvorio, vrata sutra dan tegnuo. Gazi! Jel' tako? Ali svaka ti čast tebi, ti što mene pohvališ, znaš. Ja ti uradio celo kuću dva mjeseca, nisi bio sposoban da me odvedeš negdje da jedem nešto. Jel' tako? Tako je. Jel' da si mi kupio baram 4 litra soka, evo ti majstore, zaslužuj si. Jel' to lepo? Da, 4 litra soka. A ne, ne, nego kažem ti, kaže, evo ti, brate. Šta nisam čas, nikad. Da jedemo. Ne, da jedem u sobu. Dobro, evo gledaj, ja, znači, ja nemam pare. Nemam i neke vile, nemam gradove, nemam ništa. A ja što radim sa kola, to ono, sve to su kola od 1000 evra. To ništa, to uzmeš, zapališ, znaš. Vidjet ćeš kod mene kako ide procedura. Prvo idemo u restoran, puknem 500 evra, idete, pa onda krenemo kod mene da radimo. Da, da, života mi, pa ja sam... Gazda! Pa da vidiš, viš, šta znači gazda, domaćin biti. Nije lako biti domaćin, brat. Teško da budeš danas domaćin. Veruj mi da je teško. Boga mi je teško. Lako je biti nedomaćin, to je na najgore. Ajde, živim ko... Oca. Ja bi ga, brat. Mesto to da kažem, besi me, izvini majstore, nisam u mogućnost da ti platim jednu klopu. Hvala ti, znaš, to, što bih rekao, Uko, nema veze, ti si moj, brat. Nema veze. Ne da, da me prlja, nisi uradio lamina, dobro, pločice, ono... Njih 50 mi se vrtu tu. Samo pločice kad urati i zapuriš. Niko te nije se vrti uopšte. Jeste, Boga mi. Ko prvo, koja čerka ona? Ali ako se vrti tu na početak, a zašto baš kod kuhine tu mrdaju? Kod kuhine? Koje mogu? Šta sam ti rekao? Treba lajsna da se kupi, treba lajsna da se kupi da se stavi lajsna. I plus njegov... Svaka druga ploča mrda. I to se ljulja. Pa ljulja se, da, zato što... To je žena ide od ulaza, nije, ide u sobu, pa izlazi onda kod davlje. Nego si odari više, onaj lepak, i posle više ide... malo vamo i ona mora da ljulja. Pa ne mora da ljulja kad sam dole lepio. Zašto ne ljulja ko Šakir? Čudi me da se ne odvali ako ljulja, nije to guma. Puca, to puca linija, krk, puca. Ti kad ga ozeš 130 kg, to puca, brat. A dođi da vidiš, evo, dođi da vidiš. Pa šta, ja sam završio, čao, doviđenja, evo ništa tu. To to. Pa, idemo dalje, vrat. Pošao ovo za Pančevo. Nije, moraš u kuhinu da mi završiš. Ka, mora sam da se umri u kuhinu. Pa zabolji će, reko doći ću. Doći ću, polako. Tek februar, mart, april, sljedeće godine. Kad budeš kreći u kaponov, onda ga zove. Pa evo, ne treba ništa. Da je Bože, svi mi izađe u dobro vreme, bit će preleći, ja to skidam, sve bacam u kampu. Ko je, plafon? Ne, pločice i laminat. No, zašto? Šta ne mnogo, brate. Dakle pare, brate. Au, dakle pare. Au, au. Najbolje u kada baciš onaj laminat i svuda keramiku. Tako je, brate. Zoveš mene da ti postavim. Ali šta mi rekao sinoć prijatelj ovde? Evo kad meni je bio. Iz Nemačke dolazi da mi stavi ponovo. Majke mi moje. Da. On iz Nemačke je došao. I kaže da će Besima da zove. Gledaj, da ti kažem. Imam da zovem Besima da kažem, dođi da vidiš kako se stavlja. Pošto, ja pozdravim tog prijatelja, možda gleda klip. A to nije došlo pre nego kafe zale, kad smo mi došli da ti pomogu. Nego ste te pustili tako da živiš. Ne, pomogu mi on dosta. Pa ajde, što? Mogu da odvoje 10.000 evra da kaže prijatelja, evo ti, brate, plati majstoru, radi sve novo, tako? Nego sada, znaš kako, to su naša posla, Vuk, veruj mi, nemoj se ljutiš, ti si moj. Ne, nemoj što se ljutiš. Naša posla su, brat, ko jedan lik, kažem ispred radnje, kao, ja kaže, a što si mu uradio, kaže, lamina tako ne valja. Rekao, a gdje živiš ti? Pa kaže, u Nemačkoj. Rekao, ja znaš ti gdje je spao Vuka? Kaže, znam, što nisi mu pomogao ranije, nego sad, kaj. Rekao, treba da ti bude sramota, kao prvo, rekao. To je dobro što sam ja prihvatio da radim tu. Da, da, kaže, jeste, upravo si. Ajde, rekao, čao.
Pa tako, brate moj, mi smo naši, nema tu šta da se ljutimo, brate. Ne, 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 ne. Ti si moj, nema tu šta. A šta ti on? Ujak. Ujak? Brat, ujak, sve. Kako ti... Mi smo svi ovdje familije. Kako te pljuje, kako pamet? Pa ne, pljuje, brate, slušaj, ja sam uradio ono što sam uradio, brate. Je li tako? Pa dobro, je. Ne spava tamo gdje je spavao pre, nego spava veće nego što. Je li tako? Dobije namještaj, dobije sve. E sad, njegovo da će da pljuje ili neće da pljuje. Kolega. Zatvorim vrata lako. Gledaj, brate, jedna kanta. Druga kanta. Gledaj, kolega, nećemo da ih uperemo ušte. Sipamo kreć, pola kante tu, pola. X mesiramo lepo, uzmemo gotu. Puno. Što će nam pola pola ako jedan izgubi, to ide na njegovu, njegovo telo. Tako. Zato što u mešalicu staje više, ali mi ćemo u dve kante. Ajmo, brate, da upalimo ovaj, da ga uništimo sad. Pošto non stop me trpa, kako ovako, kako ovako, kako ovako, znači ja da ne znam, da ne radim dovo. Sad ću ga trpam lepo. Krećemo, znači sa izazovom u de... Josip, nemoj sad ljubiti, brate, ništa sad. Znači, u 10.00 krećemo jako. To mi je bagovo, brate. Kako ću razbijem ovaj telefon, brate? Vidiš ti ovo? Vidiš ti ovo, brate? Ajmo, ajmo, ljudi! Mora bude preko 500 ljudi, to je rekao i Besim i ja, evo, hoću da potvrdi za ovakav izazov. Medo kaže, Johnny 77, baci lava. Miloše. Ne još se troši, alo. I da vidimo da li Miloš ispunio 500 ljudi. Tako je, 509. Peđi na Besima da vidimo. 500 ljudi. Moj kum. Ja ne ucenim, takav je bio dugo. Opa, 784. Idem da vidim šta se dešava. Besim je izgleda ukočio na 1200 ljudi. U live. Brate, gledaj mi 1200 ljudi, brate. Ajde, nek se pali, brate. Mi se jebao, brate. Pa on je u live-u, bre. Kako u live-u nema ga, ajde. Pa on mi rekao dođem da vidim s tom šta se dešava. Evo, viš. Kako, ajde. Ajde, gledaj, evo. Sad je ide, čekaj da vidim. Ajde, nek prihvati. Idemo. Bravo. Nisam kočio, brate, igram, brate. Počinje Big Match, ljudi. Ajmo sad. Sad idemo svi, kako? To, ljubim vas, brate. Nemanja, idemo, svi. Tako je, Bošković. Idemo tako, brate. Muhamed, ljubite, brate, svi, ne, znači, sve od sebe dajte do tri. Sada idemo, to, brate, ne dajte. Berat. Crku je, brate. To, bre, pusti ga, bre. To, boja, miri ga. Kidaj ga, bre. To, mali mrav, idemo svi, svi, sad. Pa jede, brate, znaš šta, krivo će mi bude da pobedim, daj te jasno. Sad, gdje se druže, svi, tako je, braćo. Tako je, brate, jel din? Idemo svi, tako je, ljubim vas, brate. Sad, idemo svi, puta dva, braćo, sad, ne dajte. Sad, puta dva. Tako, ajte, ljubite, brat. Tako je, brate, pašiša. To, brate, tako je, vidi. Sad on puta. Vera, tako je, brate. To, ljubim vas, brat. Tako je, brate. To, ljubim vas, brat. Miri ga, 20.000 poena prema 1700. Ne znam šta ima, da li ima lokalne baterije? Ko ne vijem, morao sam da ga mutiram. Pogled ima 29.000. Sad se kuro beca, vidi. A sad ja slučajno isključim internet, pala mi mreža, znaš. Pa ko je veći radnik od tebe? Pa ko ti dao pojas nego ja? Ko ti mazo kičmu danas? Kidajte, potrošite se. Hvala za... Nisam prošao. Tako je, samo se... Ko je da imaš lokalne bake? Pa nek mi se, pa šta? Sad će pauza pola sata, šta? Šta je? To nabio usta sebi, razumeš? Nemoj tako da pokazuješ, Besime. Ja tebe ne vređam. Besime, zajebi me te tvoje. Sad će dođu moji gifteri.
Sad ćeš da vidiš, giftere moje, koji su te čekali samo da se kurčiš. Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Čekali su to zadnji čas. Samo se prime, da vidiš sad lava kad ovim. Pucaš, garantujem. A znam ko mi je ušao. Pošto se mnogo uzdigo. A dobio sam poruku. Dole piše, mogu svi da pročitaju. Nego nešto internet koči. I to je problem. Velika razlika. Znači sad... Gde je ono? Pa još jedno. Pauza pola sata. Jeli, loš mi? Ja čuješ da te pitam nešto. Je ti krivo što si izgubio prvu partiju? Pa krivo mi, iskreno. A? I krivo mi što su mnogi gifteri moji prešli kod njega, što sam ulično vidio, koji su meni obećali za tako nešto. Se bojiš, pipaj, pipaj, tamo igramo još, ajde. Ajde da te... Ajde, igraj, ajde. Ajde, ajde sad. Evo ga, krećemo sad, sad idemo svi. Tako je, Robert, idemo sad, sad, svi, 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 svi. Tako je, tako je. Tako je! Sad, idemo svi. Ne može doći do reći do njega, ko će internet. Gde idemo više, u planine? Gde ćemo, hvala Johnny 77, hvala svima. Hvala Smirko. Kume, ne dajte kume. Puta tri ljudi. Puta šest, ne. Da možemo da dobijemo nešto. Ima, šta mi imamo što duže večera. To kume. Puta 3 još 20-30 puta. Deri ga kume, deri ga kume. Bravo kume, bravo. 19. Ajmo speed, speed. Hvala. Ajmo speed. Ajmo neki speed. Ajmo, daći kum, daći kum posle. 12 sekundi. Ajmo. Nemojte... Da li ovo realno? Ni. Kako ni? Pa i realno. Željko hvala, Žujko hvala. Hvala. Beki, hvala, Johnny, Daniel. Nema šansi, ljudi, deremo se. Ajde, bro, ajde. Ljudi, hvala vam puno, 2-0 gubimo. Big match se odlaže i bit će za jedno nedelju dana ili 20 dana kad ja budem teo. Ja kad obećam nešto, to je to. Laku noć, ljudi, nije mi do para. Ali ova razlika neću da trpim. Pošto moji koji su mi obećali će mi biti večeras u big matchu, nema ih. Odlažemo big match do daljnjega. Evo je, znači, nemoj da izbaviti. Ja neću da igram više. Možemo da igram ovako bez veze. Big match se odlaže da se dogovorimo i kada. Možemo da igram ovako bez veze. Big match se odlaže. 2-0 vodiš, big match se odlaže. Zašto si izašao sada? Reci mi, zašto si sad izašao, a rekao sam da se ne važi. Brate, baguj mi internet. Baguj ti internet, pa baguj i meni. Nego kad ti vidiš da vodiš, onda ti ne baguje. Internet pa ćemo da igramo. Ja tebe čujem 2% od cele priče. Evo u kuće, neću ovako živjeti. Dođi vamo. Dođi. Ne može ovako da se igra. Toga neću. Ne pola, neću nego 80%. Zato oni vode. Tako je bilo i na prvoj rundi i na drugoj. Zatvori ovo, brate. Ništa se ne čuje. Ajde, brate, pa šta da radim ja, brate? Pa ovde nemaš interneta, što si dolazio? Pa evo, a vidiš, tjeli ga da igra. Igraće, bre, ajde, igraće, bre. A što imam ja da ga teram, igrajte, vi sami igrate. Bo, ja bi ovo odložio. Nema odlaganja, bre. Pa nema odlaganja, evo. U redu, ljudi, predaje meč. Ne tražim 3-0 da bude, predaje meč. Evo, ja ću 2-0 je pobedio. Ispoštovat ću meč, spremi sve. Neću da igram do pobjede, eto.
Jer ja njega ne vidim, sve je koč, ljudi. Pola ga čujem, pola ga ne čujem. Hajde, dođi igra. Pa ja sam tu. Čujem te, ne vidim te. Ja me čuješ sad? Čujem te, ne vidim te. Ja me čuješ sad? Ma ne može ovako sviđati. Sad tu me ne vidiš, čekaj. Ne vidim tu ovo. Čekaj. Na kafi si. Tehnički problem. Vjerojatno će meč da se odloži 10 dana. 2-0 vodi Besim, ja priznajem, ali ovako ne može da se radi. Šta ti rekao Besim? Da idem tamo, a? Brate, mogu ja da pijem pivo da nemam nikove veze s vama, brate? Pa, si naš brat. Pa što, čekaj sad, ja mu ušanjem zahtjev ne prihvatim. Brate, problem je tvoj mobilni telefon. Brate, gledaj mene, sve vidim. On je u lajvu, ti si u lajvu, razumeš? Da. Njegova slika ima, tvoja slika nema, brate. Kako to? Evo ga, sad doće, vidi. To je do njega. Ne, ne, nešto, telefon baguje, brate. Da li kod tebe ili kod mene, ne znam. Sad me ne čuje. Ne znam da ja nisam krivo. Što si isključio? Kad si vidio da izgubiš, tada si se isključio. Ko gubi? Se ja predam, a nemam razloga da se ja predam. Ili ćemo da odložimo meč. Evo, ne znam, s kime pričam. Šta da ne vam pričam? Evo, pogledaj. Tako non stop radi. S kime ja igram, reci mi? Jer to pošteno, aj reci mi realno. Pa da li bi ti igrao ovako? A tako je bilo i u prve dve. Evo, sad ću ja ga prihvatim, šta s tim? Aj. Gde? Prihvatio sam, vidio si. Evo, ponovno. Dobro veče. I sad popravi internet. Jesam. Pošto pojedini kažu da ja lažem, završili smo, ajde dođi, isključujem se. Predajem se, 2-0 za tebe, čao, nek budi 3-0. Čao! Sad te čujem, a prva dva meča te nisam čuo ni trećinu. Predajem se, pobedio si 2-0. Dolazi vamo. Ja imam muda, veća nego ti i te rare što mi pišu tako. Imam veća muda od tebe i od njih, a možemo da ih merimo. Možemo da ih merimo. 2-0 za Besima, predao sam meč. Prijatno, hvala vam puno. 2-0 za Besima. Besime, možeš doći, predao sam meč. Čekam te da me namažeš, ajde, 2-0 za tebe. Ja nisam jajera. Ja nisam jajera. Dva nula za Besima, ljudi. Predao sam meč. Ne treba mi ništa. Ne treba mi 2-0 za tebe. Da zapalim cigaru, 2-0 za tebe, predajem meč. Ja nisam sisa, kao što mi pišu ovi neki da sam sisa. Siso. To sisa može samo da piše da sam sisa. 2-0 za tebe, ne moraš dalje se trudiš, alo. Idemo, gasimo se. Nisam dao ni jedan gol, to je to, prijatno, laku noć. 2-0 je, za Besima predaje meč. Ne igramo do 3. Ajde, isključi se, dolazi vamo da ispunimo ovaj. I rekao sam da ću pobediti Besima. A krivo ti što si izgubio? Krivo mi je za moje gifter koji su mi običali nisu tu. Za to mi je krivo, nije mi ovako krivo. Sad sam rekao predajem, on je mogao ovo da prekine odmah i da dođe da ispuštujem izazov i to je to. Ali ga boli kinta, hoće kintu, hoće još kinte. To što treba da daš za kola, što duguješ, znam. E, porez nisi platio. I porez nisi platio. Ljudi, ja ću da ispoštujem izazov, to je to, laku noć. Vidimo se za 13. 2-0 je, pošto sam predao meč. Sad bi bilo 3-0, ali sam predao meč.
Predao sam meč, ovo je igrano džabe, ovo je treći. Finiš, kočio internet mnogo. Ja nisam jajar kao neki što pišu tamo, ispoštovat ću izazov i to je to. Ja, da vas prema malo, tamo ne bude baš i ladno, da. Pa ti žao mi je, znaš malo. Čemo jedno, a? Dosta jedno, šta, isto, sad se pasti se jedno, sad, dosta jedno. Jedan. Ja već ceo dan radim sa ove mašine, brate, i sad radim u 11 sati. Jel ima ovdje utišnice? Na glavu nije. Daj ovdje ukupati. Joj, da mu sipamo ovu gletu. Spremno je sve. Idemo. Je ti teško palao što si izgubio? Jesam, neću raditi 3 mjeseca sigurno TikTok. Ne, sedi ne ovako na kolica, bolje, nemoj tako. Kako? Sedi, da ti pokažem, sad. Ovako, brate, vidiš ovako, čušeš ovako i ja ti sipam na ovaj deo. Znaš, hajde da ne padaš. Nisam toliko smotan, ajde. Pazi da ne padaš. Malo je vladna voda, pipaj. Komuj. Nema, ja se nijem, brat, glavi, alo? A? Nijem po glavi, čekaj. Mora i na čelu malo. Ne. Gore. Čekaj, teška kanta, bro. Ne. Digni malo gore. A tamo znači uči su mu ko dalmatinac, gore malo. Da, ispaj mu još, ima još. Ja sam si isprskao, brat. Umi se malo, Miko. Hvala svim mojim fanovima, pratiteljima. Hvala mojim gifterima da im se zahvalim večeras što su mi pomogli. Ne mora više nikada mi pomogu. Dobro si prošao, Miloše. Digni mi ovo dugme. Iskloni se. Požuri pečene. Evo ti. Ajde ću. Sti u ovdje sad. Ne, ti si. Što si sve? Ja si jebao, pa nisam ja vode instalatelj. Pečan. Pa ti nisi imao malo. Pečan. Nisi u majici. Pa bolje. Da, bolje, da. Da ispredio je tog servisu. To se već kao prema šalci. Upadaj ceo, brate. Skida mi majicu. Nemo, da ti skida majicu. Zaledio. Zaledio. Ti sad, brate. Zaledio. Dobro, ajde. Dosta mi je, brate moj, što više Miloš, nema šta da kaže, ja sam prvo mjesto, ja sam imao 30.000 pojena, dva puta na dva izazova, po 30.000, on je imao 1500 pojena. To je sramotno, tako? Ja bi se ugasio, druže, na prvi meč, kad bi me dobio na 30.000 prema 2.000 pojena, tako? Ja bih rekao, brate, predajem, evo. To tako? Pa ja bi istrao do kraja. Ne, hoću, ne baguj mi, ne baguj, ne. Misterom je do kraja, pa kako godi. Ali, brate, hvala svima od srca. Ljubi vas, brat, besi murato. Tako je, brate, kidamo. Jel ti teško pao ovaj poraz? Jesi moći da spavaš večeras? Pa što je, ajde, dušman, prvo dušman. Šalim se. Jesi biti problem da zaspiš večeras? Ne. Krkaću. Sad ću se napijem i hrkaću. Nisam se napio. Znači od bukima se napiješ, a? A sad ću da se napijem. Ako mi kamen nije sopio, popio, pošto ne menja trafiku, a nije kupio, a sad me uzima dok sam ja bio zauzet. Čekaj bre, što si nima za te? Uf, kreće sad ludnica. Znači nakači se na njegovu sisu. Da. Neće ti bude, neće ovo dobro je prođe. Završi to pivo, da se ne svađamo lepo ili kuće. Dobro. Promeni frižider, promeni trafiku besplatnu, znači zamolio bi te. Hteo bih da se zahvalim svim mojim fanovima, pratiocima, kao i mojim gifterima, koji su obavešteni 11 dana unapred. Od toga dvoje, troje su mi pisali lično privatne poruke, da se ne sekiram, koji danas uopšte mi nisu ništa.
poslali. Hvala im puno od srca. Ne očekujte više live sa mnom. Uskoro, uopšte neću da se uključim na TikToku, možeš i da prodam kanal. I neko vreme možda me neće biti ni na YouTube kanalu. Lako noće.